Sreće da je Stanka Maksimović. Ne merim više vreme na sate, ni po sunčevom vrelom hodu. Dan mi je kad njegove soči vrate, a noć kad ponovo od mene odu. Ne merim sreću smehom, ni time da li je čežnja moja od njegove jača. Sreća je meni kad bolno ćutim s njime i kad nam srca biju ritmom plača. Nije mi žao što će života vode odneti i kaplju moga življenja. Sad neka mladost i sve neka ode. On je stao kraj mene, pun divljenja. Hvala.